Pavle, evo, i ti si ovde na ovoj radionici, pa kako ti se dopada ovde? Pa fino mi se dopada. Bio sam sa mojim vrtićom u muzeju ovde i gledali smo neke stvari tamo unutra u muzeji i onda pogledali smo neke stvari, pa onda smo otišli nazad u naš vrtić i onda smo igrali se sa našim kockama, puzlama i sa svačim i onda posle kad smo A jesi ti naučio nešto da pleteš? O, ja ne umem ništa da pletem. Dobro, hvala, Pavle. Dečko ima zelenu majicu ovako da ga slikamo. Kaži ti nešto. Sa kim si došao ovde? Ja sam došao ovde sa mojim bakom. A ti jesi naučio nešto da pleteš? Ne. A ti je zanimljivo? Da. Da. Jesi bio nekad u muzeju? Bio sam sa zabavištom, išli smo u muzeju i učili smo razne stvari i onda smo otišli nazad u zabavište i onda smo učili to sve što smo videli. Danice, koliko godina imaš? 5. A sa kim si ti došla ovde? Sa bakom i sa mamom. I kako je ti se sviđa, šta se ovde radi? Pa, lete se. Pa ti se sviđa to? Da.